Ja stvarno nisam u tim sindikalnim stvarima, ali ono što sigurno znam da ovo što je sada je nedovoljno i da inflacija, kako zvanično govore da jeste, je laž, da je ono kad čovjek ode u prodavnicu i vidi da je sve otišlo preko 50% i da će tek sada sa ovim poskupljenjem struje da ode, tako da bi sindikati morali da se ne bore samo za minimum, nego da se bore da se smeni ova vlast, jer ni oni od minimalca ne mogu da žive, a dok je Aleksandar Vučić na vlasti, nema života u Srbiji.